Upiši se na kurs C# QA testing, WordPress ili grafički dizajn i postani junior programer. Napravi prvi korak ka boljoj budućnosti. Prema nekim našim podacima, minimalne potrebe naše bolnice ovde u Novom Pazaru su 130 jedinica. Međutim, mi u ove dve akcije ne možemo ni to da prikupimo. Nažalost, ove akcije svele su se na stare višestruke dobrovoljne davaoce krvi koji se stvarno redovno odazivaju na naše apele, a žao mi je što mnogo mladih imamo u Novom Pazaru koji se ne odazivaju. A znamo da svi od 18 pa na više godina jedan put godišnje da daju krv, nikada ne bi bilo nestašice krvi. U ovom trenutku, evo, danas smo do sada od 9 časova kako smo krenuli sa akcijom, prikupljeno je do sad je dalo 33 davalaca krvi, što je malo za ovoliki grad. I apelovala bih stvarno na tu omladinu što sede u kafićima i tipkaju po mobilnim telefonima da izdvoje 5 minuta vremena da dođu da daju krv. To nije ništa strašno, a mogu nečiji život da spasu. Međutim, i dalje znate da radi i ginekologija, i porodilište, i hirurgije, i ortopedija, to i normalno i dalje funkcioniše i tu su najveće potrebe za krvlju. Tako da bih apelovala stvarno na ovu mladinu malo da razmisle, jer nikad se ne zna kada će kome trebati krv. Svake nedelje na zahtev našeg kabineta, oni prikupljaju podatke potrebe za krvlju na sva odelenja pri opštoj bolnici Novi Pazar i trebuje se od Instituta za transfuziju krvi. Znači, institut svake srede doterava krv, potrebne količine određenih krvnih grupa, sve ono što se ovde ne prikupi, da bi se pokrile potrebe pacijenata.